Loše vremenske prilike s obiljem padavina zadale su velike probleme građanima širom Srbije. U čak 56 gradova i opština uvedena je vanredna situacija. U Pirotu na svu sreću nije bilo većih problema. To važi i za vodosnabdevanje. U samom gradu kvalitet vode je na visokom nivou. Što se tiče vodosnabdevanja, ono što čini mi se sa ponosom mogu da kažem je da kada je u pitanju grad, kvalitet vode je apsolutno ispravan i bez ikakvih problema. Hoću da kažem da investicija koja je bila ogromna od preko 1.800.000 evra u fabriku vode Berilovac još jednom je pokazala svoju efikasnost i opravdanost. Znači, zamućenje na izvorištu Krupac smo imali i to poprilično veliko, ali ovo postrojenje je dovelo kvalitet vode na onaj koji zahteva pravilnik o kvalitetu vode. Znači, da ne bude nesporazuma, veoma često kada se vidi na neko obaveštenje, ljudi pomešaju gde je voda ispravna, neispravna, znači grad Pirot ima apsolutno ispravnu vodu i čini mi se da smo napravili jedan sistem i da smo postali imuni na poplave, na velike padavine, nadam se i na velike suše. Van grada je bilo problema, posebno u selima na takozvanom kružnom putu. Tokom jučerašnjeg dana na izvorištu Klok, odakle se snabdevaju sela Poljska Režana, Trnjana, Veliki Mali Jovanovac i Krupac, u prepodnim časovima je došlo do zamućenja vode. Mi imamo skada sistem, pratimo te događaje, reagovali smo odmah i tokom jučerašnjeg dana svim merima prosledili preporuku građanima da se ta voda do daljnjega ne koristi za piće, postavili cisternu u Krupcu i Poljskoj Režani. Već u toku popodnevnih sati došlo je do smirivanja situacije što se tiče mutnoće na izvorištu, već je voda bila apsolutno po propisima. Današnja merenja koje smo obavili tokom prepodneva pokazuju takođe da na izvorištu i u ovim selima nema više mutnoće, ona je u granicama ili daleko ispod one maksimalne granice kada je u pitanju mutnoća. Takođe, redovno vršimo dezinfekciju vode, tako da ne treba oko svega ovoga paničiti, ali postoji jedna procedura, a pre svega zato je zadužen Zavod za javno zdravlje, gde oni uzimaju uzorke i na kraju krajeva oni moraju da daju saopštenje kada će voda biti ispravna za piće. Zbog svega ovoga Nikolić ističe da nema razloga za zabrinutost. Ipak procedura mora da se poštuje. Rezultate istraživanja Zavoda za javno zdravlje treba očekivati za desetak dana i tek će tada zvanično moći da se kaže da je voda u ovim selima ispravna za piće.